Uhapsa 100%. Što bi te uhapsa? Zbog onog snima? Ne bre, ja čim izađem ići ću svuda. Prvo ću da budem u kući jedno 3 dana. Samo da... Pokazam za vozu. Njakav Instagram i telefon. Kako? Ajde, da, idem ću. Ostavit ću ti, ajde, čekaj bre, ja idem tamo u izolaciju da spavam bre. Moram što pre sad, trg moram da se spremim za večeras. Ko će da me budi? Miće kao budem menjom baterije, stavi bubicu ispod jasnog. Pa da, ti se nećeš smiriti. Ne već, pa ali čućemo se kada budem u Beogradu, izlazit ćemo. Pa draga si mi. Ali ti si meni drag, deki. Uši kurac bre, evo me nervirati bre. Pa, stavi bubicu ispod jastuka, rekla sam ti šta da uradiš. Stavila sam, nije došao ni baterija da mi menja, došao je u 20 do 10, promenio mi baterije kao ajde. Ja brzo na glavu, razumeš, šminku, trči ovde, obuci bilo šta. Upoznat ću ti sa nekom drugaricom. S kojom? Sa nekom. Da mu cigaru tuču. Naći ću neku drugaricu za tebe. Imam dosta drugarica. Pa su tako... Želiš dosta devojaka. Pa da. Dobro, su lepe tako kao ti. Pa ne baš. Ali mi ne trebaju tvoje drugarice. Priči se s tobom. Jesu ovakve? Šta? Dajte ga pa. Brate, kako ne kupi tu paljač? Dajte ga. Hajde ona, nju mogu još i da trpim. Siromašan sam, ja bih. Siromašan, nemam para, pam, para, pam, para, pam, para.